Predsednica vlade Ana Brnabić, gostujući na radio televiziji Srbije, istakla je da je Srbija uradila sve kako bi naši građani bili tačno i pravovremeno informisani i kako ni jedna informacija ne bi bila sakrivena od javnosti, ali da će povući nedavno usvojen zaključak kako se ne bi bacila senka na sve na čemu je država mukotrpno radila, piše u saopštenju vlade Republike Srbije. Iako verujem da ovaj zaključak štiti sve građane, medicinske radnike i porodice od lažnih vesti i neproverenih informacija, da se ne bi bacila senka na sve što smo mukotrpno radili, vlada će pre zasedanja kriznih štabova povući ovaj zaključak, ponovila je Brnabićeva. Premijerka je rekla da veruje da će država zbog toga mnogo više vremena provesti u borbi sa lažnim vestima, koje se, kako je istakla, svakodnevno plasiraju. U tom smislu ona je kao primer navela lažnu vest o 24-časovnoj zabrani kretanja ili da u kliničkim centrima nema opreme. Borit ćemo se više, bit će nam potreban dodatni napor, naglasila je Brnabićeva i ocenila da ovo vanredno stanje u Srbiji zaista jeste ratno stanje, stoji u saopštenju vlade Republike Srbije.